A o vama ne vode brigu jer je sve manje mladih. I sve manje mladih koji glasaju u Srbiji. Jer oni koji odu u inostranstvo, oni više ne glasaju. Upisani su ovde, a žive negde daleko. I nismo stvorili uslove da se vrate. Znate, odlazit će mladi ljudi i kad mi pobedimo. Iako imamo dobar ekonomski program i učinit ćemo sve da omogućimo da svi ovde živite i radite, ali mladi ljudi odlaze. Odlaze iz Francuske, iz Engleske, iz Nemačke. Šetaju, gledate u institutima, naučimo Americi, Kineze, Japance. Tražili su neku perspektivu, ali im je država iz koje su došli omogućila da se vrate. I mi moramo da stvorimo uslove da se oni mladi koji tamo odu pa se doškoluju, pa steknu nove veze i poznanstva, da imaju gde da se vrate. Da ih ovde ne čekaju samo roditelji, nego da ih čeka država koja želi da im pruži šansu da toj državi pomognu da se bolje razvija. I to će da bude osnov našeg delovanja. Mladim ljudima da stvorimo uslove da žive ovde, oni koji mogu mnogo, koji mogu više, koji mogu bolje, otići će, ali da im stvorimo uslove da to što tamo nauče bolje, da dođu ovde da nauče i nas koji živimo u lošijim uslovima. I to je sva tehnologija i to je sva nauka kako raditi sa mladim ljudima.